Aleksandar Vučić je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa Johannesom Hanom preneo da od evropskog komesara nije tražio da Unija omogući otvaranje pregovora sa Srbijom pre kraja ove godine ili pre bilo kojeg datuma. Za nas je suština da Srbija nastavi da radi svoj posao, a na Evropskoj uniji je da proceni kada smo te uslove ispunili, odnosno kada ćemo otvoriti poglavlja 32, 35, 23, 24, poručio je premijer. Srbija, kako je istakao, želi da najteža poglavlja budu otvorena na početku pregovora, za razliku od nekih drugih zemalja. Nisam tražio od gospodina Hana i nisam molio da nam otvaraju pregovore pre kraja godine ili pre bilo kojeg datuma. Za nas je suština najvažnija. Mi ćemo svoj posao da nastavimo da radimo. Na Evropskoj uniji je da proceni kada smo mi te uslove ispunili, kada ćemo da otvorimo poglavlja 32, 35, 23, 24. Za razliku od nekih drugih zemalja, mi želimo da nam najteža poglavlja budu otvorena na početku, a ne na kraju. Želimo da unapredimo i vladavinu prava u našoj zemlji, želimo da unapredimo situaciju po svakom pitanju. Ja sam čak rekao, posle donošenja medijskih zakona, rekao sam im, pošto ponekad postoje različita viđenja, ne uvek, ja sam rekao, vi kažete šta je to što još želite da uradimo, mi sa tim nemamo problem, pošto nikakav strah nemamo od političke konkurencije, jer znam da sam uvek sposoban i spreman da radim i ozbiljnije i više i odgovornije od svih njih zajedno, tako da sa tim nemam nikakvih poteškoća. U svakom slučaju, sve što misle da je potrebno da uradimo, čime bismo unapredili naš demokratski, pravni i politički sistem, mi stojimo na raspolaganju. Vlada Srbije želi da unapredi vladavinu prava u zemlji, odnosno da poboljša situaciju u svim oblastima, naglasio je Vučić i ukazao na to da je država spremna da uradi sve kako bi unapredila svoj demokratski sistem. Ono što je suština, Srbija je na evropskom putu, to je, kao što sam rekao, naš strateški cilj. Mi kada biramo tip društva koji hoćemo da budemo, to je tip društva koji smo izabrali. Hoćemo da budemo uređena zemlja, na tome radimo, napredovat ćemo još jače i brže. Od gospodina Hana očekujemo pomoć i podršku i imali smo i posle poplava, kada je u drugom kapacitetu bio ovde u Beogradu. Uveren sam da ćemo imati i u buduće. On je prijatelj naše zemlje. Nama je drago što je čovjek za proširenje i susedstvo, kako se to sad kaže, iz Austrije i uveren sam da ćemo imati dobru saradnju. Mi nismo ti koji o tome odlučujemo i koji to biramo, ali mislim da je Johannes Hahn čovjek od kojeg nesumnjivo možemo da očekujemo podršku i pomoć u narednom periodu. Vučić je saopštio da je Srbija postigla sporazum sa Međunarodnim monetarnim fondom, što je, kako je ocenio, veoma važno jer je donet ekonomski plan koji će podržati čitav svet. Premijer je ponovio i da ono što govori u Moskvi, Vašingtonu, Briselu, Beogradu i Kosovskoj Mitrovici je to da Srbija ne vodi različite politike, već isključivo jednu u interesu građana. Johannes Hahn je rekao da je u Beograd došao kako bi još jednom uverio srpski narod i vlasti da su Evropska komisija i Evropska porodica naroda partner Srbiji na putu ka članstvu u Evropsku uniju. On je rekao da će na tome i lično raditi i veoma često će biti u Beogradu s ciljem da se osigura i doprinese tome da Srbija što pre postane članica Unije. Članstvo u Evropskoj uniji će za Srbiju predstavljati dodatnu vrednost, jer će doneti boljitak građanima Srbije, ukazao je Hahn i podsjetio na to da je Evropska unija daleko najvažniji ekonomski partner Srbije, s obzirom na to da 2/3 stranih investicija u Srbiju dolazi iz Evropske unije, a isto važi i za uvoz i izvoz.